jedan duhovni pisac u svojoj knjizi koju vam od srca preporučujem. To je knjiga Velika borba. Jedna od najlepših knjiga koje sam ja čitao, pored knjige Čežnje vekova. Pogledajte kako završava, kojim rečima završava ta knjiga. Velika borba je završena. Greha i grešnika više nema. Celi svemir je čist. Potpuni sklad i radost vladaju u celom neizmernom svemiru. Od onoga koji je sve stvorio teče život, svetlost i radost kroz sve svetove beskrajnog prostranstva. Od najmanjeg atoma do najvećeg sveta, sve stvari, i živa i neživa priroda, u svojoj nepomućenoj lepoti i savršenoj radosti govori da je Bog ljubav.